I veliki pozdrav, moje ime je Ivan i danas ćemo igrati Roblox. I tu je danas sa nama. Javi se, predstavi se. Zove se Marko inače. Marko. Igramo danas Telije, Tabis, Labirint i Slendy Tabis i ispred vrata mi je Slendy Tabis. Jebač Purple. I otvorili smo... Na... Pederu 1, dođi ovamo. Disubscribe, dislike, dis sve na njegov kanal, ako postoji. A ne, smejet ću se ko ti. Pa bolje znaj. Jer srcu nije kraj. Fuck. Pao sam. Na njega sam pao! Liga manje krenu na tebe. Gledaj ti sad ovo. Primal G, skak! A što mu, najče što mu obojeno žuta glava. Najče što mu obojeno žuta glava. Ali ono tamo zatvoreno. Ili što me gleda, da i vamo piškalice materijalne. Pa dođi mi pomozi! Reći ću te kod mame. Dobit ćeš decu. Otvori vrata. Ne! Drugo dugme. Beži, beži, beži. Da to oboje malo. What the fuck? Kako mogu kad je 200 metra iza mene? Znači umru. Idemo, rukaj ga! Gdje si ti, bre? Najbolje sedište. Crveni, moj ukus je crveni. Ne, stvorio se, pička je. What the fuck? Vidiš šta ću da uradim. Ne mi zabalo. Jeste vidjeli ono? Gdje si ti? Gdje si? Čekaj, to bi trebalo da bude tačno. Ovdje! Zato što snijem. Otvori ta vrat. Otvori ta vrata, otvorio sam vaša vrata. Otvori mi vrat. Obojit ću ga u zeleno ako mi ne osvoješ vrata. A u žuto. Ajde, molim te. Kad te molim, lijepo. Opa, cupa, Milojko, supa. Evo, možemo mi to. Štefkari, otvori. Ne. A zašto si mu ubio?
Imamo, gledajte, Michael Steph Curry. Wow, Michael Steph Curry! Why you doing, motherfucker? Zašto me povlačiš tako jako? Znači da drug mi razgovara sa telefonom. Go! Dobro. Brate, on je plavo, žuto, zelen, naranđast, žut, naranđast. Sam rekao naranđast. Što se zabije u jednu tačku i tu ne možeš da prođeš posle kad uđe. Skoči. Otvori mi vrata, brzo! Otvorio sam vrata. Da. Baš mi uvi. Jesam. Ono što si zaključio ga. Ja sam se zaključala u drugu. Zaključuj me! A ne, kad ne kažem tebi. Nisi bitan. Supica! Uzeo sam je. Što trebamo 10 supica? Zar ne treba 8? Ne, ja sam ga zarobio. Da. Ne ulazi u nijedan lift, bolje ti. Za tebe! S Bogom! Praviš si ružu, šta mogu. Tamo imaš prolaz. Yes! Nice! Nemo da si mi otvorio moja vrata. Ja sam zatvorio svoja vrata još jedna. Wow. Ne zanima me. Što? Pa ja, mene jurio svo vreme. Mene siluo svo vreme kad god skočim. Pa samo izađi. Stvarno. Znaš. Onda ću ja ovo da uradim. Vi ga ispred mene. Resetao sam. Jesi vidio što sam lepo obojio? Samo sajbaju. Gde? Neće. Neću. Čekaj da obojim. Oboja sam! Dođi da već. Zelena i žuta. Ne ga, vidim ga odavde. Uzmi pištolj ili pušku. Marš napred. Zatvori ova.
To su moje vešte moći bojanja. What the fuck? Sad je opet crveno. To ne žale neko. Ko žali crveno dugo? Ovako. Tamo da prepoznamo. Aj. Ne to da radiš. Idi. Gdje si ti vir? Zanima me. Inače da ljudi, veliki pas za Adela i Dušana Stankovića. Oni su mi pomogli oko neki stvari koji iz YouTube kanala. Gdje si ti? I dođem kod njega, ono. Dođi kod tajke. Čekaj, do jednog će se teleportuje, tako? Čekaj, prvo ja da otvorim sam vrat. Znaš kako se kilaš automatski? Radi to upravo. Što? Možda zato što sam otvorio vrat ili... Prošao mi je. Žuta dugme, spasi me. Tako bar sam otvorio. Idi po njega, nemoj po mene. Dali si se! Poslušao si me. Nisi umro ti. Kako kad sam te zarobio? Da. Ja sam Steph Curry mršao od mene. What the fuck? Brzo uradi ovo, znaš kako je zabolik. Pogledaj dole, sad ću da bude dole. Čekaj. Evo ga, nestuje sad taj bug. Bukvalno sam mu bio u glavi. Ne! What the fuck, poletao je do mene! Hakeru! Oju! Zašto mene targetaš? Yes! Zarobio sam ga, ajde, dođi do. Evo, pa gledaj. Drži! Tako. Idemo, go. Rokaj! Yes, I'm alive! Ne preka! Zašto je mene prvo gubio? Ja sam zatvorio, da ne vas da pobegraš. Čekaj, slučaj da zatvorim sva. Evo, zatvorio sam sva vrata, sad mi niko ništa ne može. Stric Goran u komi, ono. Nisam popio svoje lekove. Eno ga, stric Goran ne silazi dole, plaši se mene. Ajde, dođi dole. Dođi dole. Ubiću te. Neću da ih otvorim.
Alo bre, ne gađaj se, to nije lepo. Shvataš da ću ja ovo da uradim? Ne, ubalo mi. Ne, kliknuo sam E. Nisam ubio, ja sam se sam ubio. Shvataš da ovdje ne možemo se pucati. Hajde idemo dole. Shvataš da ću ja da ga pustim. Pa gledaj, kada otvorimo vrata, on nije tu. Ajde, silazi dole. Ajde, zarobio sam ga tamo. Ajde, dolazi bre. Ajde, dođi. I da, ljudi, vidite kakav je on kukavica. Pa mislim strašno, idemo. Go. Stajat ću ovdje da ne možda mi zatvori. Ajde! What the fuck? Ajde! Kreni! Skoči mi na glavu, ajde. Tako on je iza još jednih vrata. Dođi ovamo! Dođi ovamo, pijesku da jedno. Aj, zatvori vrat. Opa! Jes. Evo ga, vidim ga. Zašto si izaš? Ja sam se otolila. I ljudi, ja mislim da bi to bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i komentar i obavezno nemojte da se šubajete pošto nema kanal. I to je to. Pozdrav!